15 minut. Det är jag. Zato što on ima merdevine. Vrko je breskva. Maško? Zimskim razem napravila sve rastu. Maško, ograni tu. Mečava. Kamo Kiskeva, brate će raboti prekalo Duna. Ne
Ajde, starac, teraj svoj jebote. Kome si dao? Kome si mi dao? Kako ona pomoć? Dobro, bro. Ima tamo gume za kupu. Nema, isto sve gume. Kažem ti je, ne idi. Kako se pože? Hvala te na delo, delo te su darinami. Žile, gde ćemo? Nela su ko mora terati gurine na kvaču. Nemoj da zeziš. To je samo voda.
A ja bym tu przyszedł. Urazili samo da prođe. Hoşça kalın. Ha?